Kad sam došao u Beograd, meni je Dule Vujošević menjao šut. A je li trenerima bilo lako s tobom? Da nisam, imao sam sreću što nisam radio s ovim, što bi rekao Sale Đorđević, coach from the couch. Prvi, recimo, minut, dva, samo ih gledam u oči. I ono, prvi put kad spusti pogled, piši 25. Ako idi bre ti dole blok, dodaj, kad ja promašim ti skoči, to računaj kod da sam ti dodao. Bilo je par nekih igrača koji su nešto ložili da će oni da ga čuvaju. Prvo, Jordan niko nije mogao da čuva, da se razumem. Je li ti smetala ta popularnost u Bolonji, što sam čuo i od Italijana i tako dalje, da je bila enormna? Klasičan egzekutor sam bio, nisam ja imao tu nikakve emocije. Pozdrav, dobrodošli. Novo izdanje XNO's Chat podcasta našeg dragog, u kojem pričamo sa najvećim imenima XU evropske svjetske košarke. Jedan takav gost i u današnjoj epizodi, jedan od najboljih igrača na poziciji beka šutera u istoriji evropske košarke, neko ko po vlastitom priznanju rijetko daje intervju, ali odvojio je vrijeme za nas. Predrag Danilović. Dobro večer. Dobro večer. Ajde za početak, malo smo pričali prije ove emisije i rekao si da si odrastao na Alipašinom polju. Sad... Ajde, ovo je ispovest. Jeste ispovest. A jel, nemo ispovest. To je. Reci mi, koliko te... Jesam, kako da je u C fazi. Da, C faza. I koliko te Alipašino polje za ljude koji nisu iz Sarajeva, koliko je tebe oblikovalo neki tvoj karakter, koliko ti je to poslije značilo na košarkaškom terenu? Da li je? Ma jeste sigurno. Alipašino polje, C faza je bila, nije baš bila na nekom glasu da je kao centar Sarajeva, kao da je to komotno, fino, vamo tamo. Morao si malo da budeš i mangup i vamo tamo malo da se boriš za neke, da se boriš za vlastite neke stvari, da se boriš za to, za taj basket, da dođeš, da uopšte dođeš, da imaš priliku da igraš. I sigurno da mi je pomoglo, sigurno da nije lako bilo preći iz C faze u B fazu gdje je bila dvorana da se igra. Nije lako bilo ni ovim iz B faze da pređu u C fazu. Ali dobro, sve u svoje vrijeme. To je drugačije Sarajevo. Ja sam rekao par puta, to je drugačije Sarajevo. Ljudi koji su u tom periodu bili u Sarajevu, koji poznaju to Sarajevo, je jedan sigurno grad koji je bio najomiljeniji grad u Jugoslaviji. Ogromne stvari su se tu dešavale, od muzike, od filma, od sporta, od svega. Na kraju kraja Bosna je osvojila, ako se ne sjećam, prva kup šampiona 79. u Grenoblu. Prva. Ti si nešto kasnije. Ja sam kasnije nešto svoj. I sigurno da me i ta ulica, daleko od toga da ja nisam bio, da sam na ulici živeo, tamo poslali sam, ali smo kao i svi u to vreme provodili dosta vremena na ulici igrajući taj basket, igrajući fudbal, igrajući i odbojku i ne znam nija što. Šta ti je bio prvi sport? Pa svi smo mi fudbal pikali, svi smo i fudbal igrali. I nisam ga trenirao negde, ali smo igrali smo ga na parkingu, na poljani dole. Aha. Znam tačno i gde. Jakne umjesto stativa i to. Jakne su bile stative, da. Jakne su bile stative. Bilo je meni, ja sam imao prelepo detinjstvo u tom Sarajevu. Ali sigurno me oblikovalo. I sigurno oblikovalo mi je karakter, to je sigurno, u jednom delu. Jedan deo karaktera mi je sigurno oblikovao. Ti neki, to neko mangupsko, nazovi mangupsko ponašanje mi je pomoglo u raznim nekim situacijama da se snađem posle kad sam igrao i na kraju krajeva dođe ti stariji tamo u Sarajevu, kaže ti dati 2 dinara i kaže ti kup mi frtalj hleba, 300 grama salame, jogurt i pivo i donesi mi kusur. A sve košta 30 dinara, recimo. Međutim, moja pokojna majka radi u samoposluzi. I onda sam uspio se snađem, razumeš? Tako da, mislim, ali ovo je stvarno tako bilo. Milion stvari, milion primjera tako može. I sve te neke male sitne stvari tebi ostanu negdje u zadnjem delu mozga i samo ih preokreneš na drugi način. Mora se snađeš.
I sigurno mi je pomoglo. A jel uvijek nisi dao na sebe, pošto je za tebe uvijek bila ta priča da ne daš na sebe, jel to jednostavno su okolnosti to napravile ili si to ti? Pa to je bio miks raznih stvari. I okolnosti, jer i mjesto gdje sam živeo u Sarajevu, sigurno, i mjesto gdje sam provodio pola svog života, odnosno dok nisam došao u Beograd, Trebinje, u Hercegovini, isto nije ni tamo Kako da zaboravimo Hercegovice? Moj monitor nemoj to da bi radio. Mislim, samo jednu stvar kažem, pa za mene je Sarajevo najlepše bilo. Za neke klince koji sad žive u Sarajevu, za njih je to Sarajevo najlepše, jer nisu znali ono drugo, ali ima najlepše. Ali Trebinje je meni, moji pokojni roditelji su iz Hercegovine, otac iz Trebinja, tačnije sa Zubaca, majka iz jednog mesta, Kukriće se zove, ja sam to rekao isto. I tamo sam provodio, kao i svi mi na kraju krajeva, što smo imali sreću da imamo nekog na selima i da možda izađemo iz grada. Provodio sam sve letnje zimske raspuste. I tamo isto nije ni tamo bilo, evo ga došao iz Sarajeva, da nam iz grada, da nam objasni pamet. Aj ti mali skoči prvo sa mosta u Trebinju, pa onda da pričamo. I sad slobodno možeš. Znam, ali i sad ili skoči ili ostani, da ne kažem ceo život. Tako i u Sarajevu bilo. Ili ako te neko, ili ćeš da uđeš u neki klinč, pa mislim da je u životu je moje viđenje neko u životu, ceo život, veći deo života je jedna borba. Ili ćeš da budeš ispod, ili ćeš da budeš iznad, pogotovo dok nemaš decu, familiju. Posle kad deca dođu, onda je čovjek slon. Jel omekša i teže je kad decu imaš, jer neke stvari, dozvoljavaš nekim stvarima, nekim ljudima i da ti priđu i da se nešto kaže, pa nećeš zbog dece da odreaguješ na način na koji bi verovatno odreagovao da nemaš decu. Da si onaj, ali s druge strane normalna je stvar da se čovjek menja, da ima mnogo više odgovornosti prema raznim stvarima nego kad si balavac, što kažu šta dete zna, šta je 300 kila, uzmeš, podigneš i idemo dalje. Tako da taj deo što si me pitao, da li, nije to da ja sad kao ne dam na sebe. Naravno, ne dam da mi svaka šuša priđe. Mislim da ne bi niko trebao da mu svaka šuša priđe. Mislim da se čovjek rodi sa određenim karakterom i on ga sad posle samo oblikuje i razvija. Mislim da su ljudi iz tog podneblja, odakle sam ja poreklom, skloni takvom karakteru. I nije to bilo nikakvo foliranje, nije to bila nadmenost, jer jednostavno posle života uči da neki ljudi, pogotovo ako si poznata ličnost, pogotovo ako si javna ličnost, i ako im daš prst, oni će ti uzmu u ruku. Mislim, generalno u životu je tako. I nažalost, u ovo današnje vrijeme sve više i više takvih osoba. I sad ne dam na sebe, ne dam da mi svaka šuša priđe, da mi svaka šuša možda mi kaže to i to, i da to prođe nekažnjeno. Nekažnjeno u smislu... Da ne odgovorim. Da ne odgovorim. Naravno, to je bilo u tom nekom periodu kad nisi imao, decu, kad nisi imao ni životno iskustvo, kao što imaš u 55. godini drugačije nego kad imaš 30 i 35, a kamoli 20, razumiješ, gde je sve po tvojim nogama, razumiješ. I posle čovjek nauči da, i to isto, da ne daš na sebe, naučiš da jednostavno ne konstatuješ te ljude, pogotovo zle ljude, razumeš, da ih ne konstatuješ uopšte, da ih množiš sa duplim golom, sa nulom, što njih još više onako razara, pogotovo kad su zli ljudi, onako, a hvala Bogu, znamo dosta zlih ljudi, znamo dosta zlih ljudi, nećemo detalje. Reci mi jednu stvar, ovo kad si pomenuo taj karakter i to, jel može da se isfolira da ti sad budeš kao opasan na terenu, a nisi u suštini? Ili to ne može da prođe? Ne, pa vidi, ja mislim da ne može. Jer onaj ko poznaje dobro košarku i iole psihologiju, ta osoba će da ti kaže, kad te pogleda na terenu 3 minuta i kakav si ti čovek,
i da li si sebičan, da li si ovakav, da li si onakav, da li si slabić, da li nisi slabić, da li si glup, da li nisi glup. Jer ti kad igraš košarku, ti u momentu moraš da reaguješ na ovaj ili na onaj način. A poznato je da koliko su ljudi veliki na malim delima, toliko ljudi padaju na malim stvarima. Znači, u momentu ti kad odreaguješ na ovaj način, ti u tom momentu možeš da proceniš kakav je čiji karakter. To što dosta ljudi, znaš šta, dosta ljudi misli, ne misli to što ljudi misle, mene to ljudi, narod, malo je ljudi, ima dosta naroda, ali je malo ljudi. To što narod misli, jedan deo naroda misli da ti nešto nadobudan ili ovo i ono, pa ti si kao ne daš na sebe na terenu, sportska bezobraznost, što je u redu, vamo tamo, vrlo lako to oni maliciozni ljudi to prebace u malte ne kriminalac. Znaš, kao ti si kriminalac. Da. Sebe, prijatelju, ja sam sportista. To što ja biram svoje društvo, to je moja stvar. To što ne želim svakome da udovoljavam ili ne znam nija šta, to je moja stvar. I to ja ne kažem da je to najispravnije. Ali ja sam odlučio da tako bude. Ko ti je prvi rekao da ćeš da budeš dobar? Kad si ti shvatio negdje u svojoj glavi? Aha. Pa Boga mi... Ja, rano, jel da? Ne, kasno, kasno, jer ja nisam bio opterećen time. Bio sam samo izričito onako, izričito sam bio u odlasku u Partizan, izričito sam bio na povratku u Sarajevo, ne ka gradu, nego da se vratim, a da nisam uspeo. Eto. I nisam ja ništa planirao, meni je prvo bilo da, ja inače ne volim u životu da planiram. Meni je najbitnije bilo da uđem u prvi, da prvo zaigram za Partizan, sa 2 godine pauzirao. I da bi uđem u prvi tim Partizana. Pa onda kad sam ušao u prvi tim Partizana, pa kad me Duda Ivković pozvao 89. na pripreme, ja onako, ali dobro, znači, šta, blentavo, mlado, znači, treniraš, ni o čemu ne razmišljaš. Shvatio sam da sam prilično dobar one godine kad smo osvojili kup šampiona. Ne pre toga. Jer ja sam posle toga, iako sam ja bio najbolji mladi evropski igrač u Zagrebu, 89. Ja sam posle toga imao i povredu, polomio sam nogu, pa sam nešto pauzirao Partizanu, pa vamo, pa tamo. 92. sam ja, onako, jednostavno se desilo. Sam shvatio, pa vidi, nisam ja, možda nešto bude od mene. A Stani, u jednom trenutku si završio u Tenesiju. Ja sam u Tenesiju, ali sam završio u nekom malom mestu Kukvil, Bogu iza nekog. Kako Tenesiju? Šta se tu dešava? Zato što je, opet ja, pazi, znaš kad smo se sreli malo pre, stavio sam tebi da pričam stvari koje sam ja već ispričao, da koga sad interesuje po drugi put da sluša. Interesuje mnogi. Daj, pa jest, pa idi pa slušaj ono, da maltretiraš s ovdje. Ali ajde. Sad kad sam pristoje, nema nazad, sad sam skinuo hlače, što bi rekli. Jeste. I bio sam, 2 godine sam pauzirao da bi igrao za Partizan. I prve godine je Dule imao dosta vremena da radi sa mnom, međutim druge godine Dule postao prvi trener Partizana i igrali su kup šampiona, igrali su i Final Four u Ganu. I onda je Dule došao na tu ideju da preko jednog mog prijatelja Milana Smiljanića, koji je tad bio i u Tennessee Tech univerzitetu, bio je zajedno sa Milošem Babićem. Da. Koji je igrao NBA. A oni su tamo studirali. Ja ne znam kako je Dule došao do te veze, stvarno ne znam. Uglavnom, ja sam se obreo u mestu, u selu zvanom Kukvil, negde Bogu iza nogu, gde ja još nisam ne bio preboleo ni Sarajevo, jer sam tek bio došao iz Sarajeva, bez reči engleskog, kod jedne dobre familije koja, eto, dobra stać. Oni su prihvatali bila je to razmena studenta, da? S tim što nijedan student nije došao iz Kukvila u Beograd, nego sam ja, tako da, pošalju me drugi dan u školu, ja ne znam ništa, nisam znao reći, mislim da sam progovorio engleski u avionu,
jer tada je bio Beograd, New York, ja mislim, pa je New York, išao je New York, Nashville, ali je New York, Nashville stajao je, bilo je u Pittsburghu se stajalo. Ja to nisam znao jer nisam razumeo. Vrijeme kad je avion stajao. Da. Majke, da. Da, sleti. Pa i pušačka sekcija bila. Jeste bila, da. I ja sam vidio da se ljudi pakuju, ovo što izlaze i sad drugi ulaze, ali ja to nisam razumeo. I ja sam u jednom momentu ovu stjuardesu jadno toliko uhvatio jako za ruku i pogledao i rekao, Nashville. I ona provali, vidi žena, znaš, izgubljen čovjek, kaže, spavaj, kao sleep, kao ne brini u tom fazonu. Posle sam ukapirao što bi je rekla, kad sam naučio engleski. Ali odlična stvar je iz tog perioda, na šalnu stranu, jer to sam naučio engleski, to mi je strašno mnogo pomoglo. Posle sam se vratio u Beograd i... A stani, a košarka? Igrao sam tamo za high school, pa igrao sam za high school. Jesi bio dominantan ili kako je to izgledalo? Pa bio sam najbolji igrač u mojoj toj školi, srednjoj školi. Međutim, oni su trenirali kao školski čas, sat i po 2. I onda sam ja stalno sa tim Milanom, ne sa tim, nego sa Milanom Smiljanićem, išao u taj neki, gde imaju oni otvorenu halu. YMCA ona. Da, u halu, razumeš, tamo gde si mogao da otvoriš i onda uvek sam posljednji izlazio, uvek su me terali da izađem. U sklopu koledža, ovo nije bilo u sklopu koledža. Ali je posle, ne znam ja, posle 7-8 sati treninga sad uletom u Beogradu. To je meni malo bilo. I meni se nije svidelo to tamo, ali sam završio, kažem, srednji razred, 3. srednje i došao sam u Beograd i eto tako, i onda sam 89. jer ja godine pamtim po sezonama, 88, 89, 90, 91. Ozbiljno. Da, pa tako su me naučili. Stani, za tebe uvijek važno da si mogao da treniraš, da sad, Jesam. Da ne pričam sad koliko, ali i to ti je odgovaralo, jel? To mi je mnogo odgovaralo. I koliko si najviše trenirao u jednom danu? Pa ne znam, ali znam da sam, ja kad sam došao u Beograd, meni je Dule Vujošević menjao šut, jer je mi shvatio da šut koji sam ja, odnosno pokret sa kojim sam došao iz Sarajeva, da bi bio limitiran, da bi mogao da budem limitiran sa tim šutem. Pa mi je onda malo podizao vamo tamo i recimo ja dođem, trebalo mi je 7-8 sati da uvacim 1000 koševa na Kalemegdan, da mislim to znaju, da odem na Kalemegdan ujutru u 6-7. 1000 ubačenih? 1000 ubačenih, da. I to iz početka trajalo po pola dana. Pa ne možeš da pogodiš ništa, menjati šut, što te radiš. Tako da, trenirao sam po 7-8 sati, ne. I to se i nastavilo, jel? Pa da. Mislim, uvijek si... Jeste, jer u tom periodu mi je, to mi je usadilo mi je jednu stvar u glavu da mora da budem fizički spreman i da dobro treniram da bi imao sigurnost da bi igrao utakmicu, da bi dobro. Jer ako može se prođe, kod mene bar, može da se prođe mogao sam da prođem sa 2-3 treninga da ne odradiš kako treba, podigraš dobro utakmicu, pogotovo u inostranstvu kad sam bio. Ali ja sam u inostranstvu ostavio i u Italiji, i u Americi, kad sam igrao u NBA-u, tamo ostavio sam uvek ubacivo između 300 i 500 koševa posle treninga. I taj trening... Stalno. I poslednji trening kad sam završio, ja sam tu noć isto ubacio to i rekao hvala dođenja. To mi je davalo sigurnost. Iz treninga si to crpio? Iz treninga, tako. Iz treninga sam crpio sigurnost. Morao sam budem najbolji na treningu da bi bio najbolji na utakmici. A reci mi... I to mi je sigurnost dao, jer sam bio nesiguran ako znam da nisam odradio dobro trening. Jesi prirodno imao puno kondicije ili je to nešto na čemu se radi? Prirodno, ali se i to nadogradilo, što je normalno, mislim. Jel. Naravno. A znaš šta, mogu ti reći da sam onako šokirao sam se kad sam vidio tvoje, recimo, vratit ćemo se mi sad i na Partizan i na ovo, ali šokirao sam se kad sam vidio tvoje prve 3 sezone, one u Italiji. Bilo je mnogo bolje nego što se ja nešto sjećam. Baš je bilo Pa dobro, ja sam tad imao, mislim, prosek 35 utakmice, 30-35 utakmice. Mi smo osvojili 3 uzastopna prvenstva. Što je u to vrijeme baš bio poduhvat. Oni su imali jednu pauzu od 10 godina da nisu osvojili prvenstva. Posljednje prvenstvo koje su osvojili italijansko je bilo sa pokojnim Krešimirom Ćosićem i sa profesorom Nikolićem. I onda je 10 godina, i onda sam, ja sam isto, ali to mi je isto trening
davo mi je trening sigurnost. Naravno i samopouzdanje, dolazim kao što ja volim to da kažem, nama je Sale Đorđević svima promenio život, na bolje, s onom trojkom. Pa dobro, Boga mi, ti si bio MVP. To ja jesam, ali otići kao prvak Evrope i MVP je jedna stvar, a otići kao neko ko se izgubio u finalu i sigurno da smo izgubili u finalu, ne bi ni ja bio MVP. Pošto ide jedno uz drugo. Da se ne lažem. Tako da, imao sam to samopouzdanje, radio sam stvarno na treningu isto dosta i nisam nije očekivao da će to baš tako da bude. Međutim, eto, to ti to. Mislim, stvarno, kažem... Ja mislim da sam imao oko 30 sam sigurno imao prosek. I baš ste gazili nekako, ne znam, 5-6 poraza u toku čitave sezone. U toj italijanskoj ligi koja je baš bila... Bila je, jeste najjača u to vreme u Evropi. Da, bez dileme. I, recimo, dobili ste Kukoča, ali tako i Benetton u tvojoj prvoj sezoni. Da. Rađa igrao u Messageru, tad dobili smo Tonija u finalu Benetton. Ali, znaš šta, to je toliko meni sad daleko i davno da se ja mnogo stvari ne sjećam. Sam siguran da ako se... da verujem da se ispremao za ovaj intervju, pa ja sam onako, a dobro, kakav gost tako ispremanje, pravo se, slažem se, kakav gost tako ispremanje. Nije, ne treba, to je opšte obrazovanje. Dobro, hvala ti, ali ja sam dosta stvari, znaš, davno je to bilo, znaš, mnoge stvari su se izdešavale u mom životu i svemu ostalom, i dosta stvari se zaboravio. Naravno, znam da smo u finalu igrali sa Benettonom, znam da smo ih dobili, Toni je otišao tad u Ameriku. Ja sam godinu dana posle, ja mislim, otišao. Ili dvije. Moguće, eto vidiš. U stvari, to nije bio ruki, 93-94. Ja sam 94-95 sam otišao u Ameriku. U Miami. Jel trenerima, to moram da te pitam, jel trenerima bilo lako s tobom? Vidi, znaš šta, meni je Messina bio prvu godinu trener. Ettore Messina je bio prvu godinu trener. Onda je on otišao u reprezentaciju, pa mi je došao Bucci, bio je 2 godine. Posle toga sam ja otišao u Ameriku. I pošto sam ja sa Ettorom, naravno, veoma, veoma blizak prijatelj, i onda volimo tako i da pričamo neki put. Pominjao te ovdje, znaš. Mi smo baš dobri prijatelji. I onda bi on pričao neke stvari, sam ja rekao, čovječe, pa si ti ludi, pa ti si trener, ja sam igrač. Kaže, prijatelju, kaže, kad su te doveli, kad sam ja vidio neke stvari, ja nisam znaš, nije mi bilo svejedno. Ja rekao, nije ti bilo svejedno, ja se setim tu, kako ti nije bilo svejedno. Ettore je na početku svoje karijere. Onako mlad, bio on je onako... Vojnik. I nije voleo da mu neko tu iskače iz neke ravni. Međutim, oni su mene doveli kao najboljeg igrača. I ja vidim, malo pa na klupu. I na poluvremenu, ja mislim, protiv Rima, ako se dobro sećam, možda grešim, na poluvremenu u Bolonji, on tu nešto, ja ljud ko puška, jer sam ja naravno i sam sebi se opteretio bez potrebe, ali opet ti kažem, to je prvi put da ja izlazim van zemlje, dolazim tamo, 2 stranca su samo bila. I to kako? I to, razumeš, i to retko gde je bio neki Srbin, bio je lupam Sale Đorđević, bio je lupam Dino Rađe i to, bili smo mi iz one ex-Jugoslavije, a sve su bili Amerikanci. I ti sad čuješ priče, prvo ako pođu malo nešto loše, prvo idu u glave stranaca, nikad treneru nisu išli glave. I sad, znaš, sve to, doveden, vidim, ja nešto, ja mislim da je možda čak i prva ili druga utakmica bila. Ja je on nešto kao meni, kao ti bi trebao onako, ja bi trebao, jeste, ali prvo da me pustiš da igram, kao šta rekao, prvo ti mene pusti da igram, pa ću ja onda. Evo, tad je sve bilo kako treba. I onda smo o tome pričali. Tad je bilo sve. I još mi je jednom rekao kad se vratio on... Promijenilo se sve. Pa tad više nije ništa bilo kao pre. I onda kad se vratio, kad smo se drugi put vratili u Italiju, on je došao isto iz reprezentacije vodio. Te godine smo ih pobedili u finalu u Barceloni. Sarajevo Jugoslavija je bila. To mi je Zoran Savić pričao. Da ste ga zezali. Pa, zezali. Je li ovo onaj što igrao i tako to, ali ne biti. I dobro, Savić je ovako suptilan momak, tako da. I kaže, on meni pričao, kaže, Saša, kaže, doveli su mene
ti se vraćaš iz NBA, potpisuješ ugovor taj koji si potpisao, neukusno je pričati o ciframa, naravno, i ja kažem ovom predsjedniku, šta ja, kaže, njemu da kažem? Ali ja sam uvijek gledao, trener, brate, tako sam vaspitan. To ako ti kaže trener, u ćošak. Pa ti sad, ako ćeš da se koprcaš, ako ti on dozvoli, to je u redu, ali, znaš šta, igrači su ja sam bio igrač, da se ne lažem. Ti ako vidiš, ako osjetiš da možeš, ti ćeš da burgijaš. Do kraja, da. Do kraja, nema tu. Do kraja. I on kaže, tako smo sad, kaže, pa šta ja sad tebe kažem, taj ugovor, dolaziš iz NBA, šta ja tebe kažem, ti izvedem, ne smijem da ti izvedem. Ja ga gledam preko čoveče Boži i rekao, pa smo mi naravno prijatelji, znaš, tokom sezona smo i prijatelji postali, on je i sazreo normalno, mi smo sazreli, znaš, nema više tih dečjih bolesti, izašli smo svi, bili iz puberteta, znaš, nahranjen nam je ego bio davno, jer ja sam svoj ego nahranio 1992. Kad sam osvojio kup šampiona. Znači, 1992. sad je 2025. Jesi ga stvarno tu? Stvarno jesam. Posle sam ga dohranjivo malo, ali sam ga nahranio. A reci mi, jel ste se plašili sa igrači u Bolonji? Imali su veliko poštovanje prema mene. Imali su, pa straho poštovanje, ali više poštovanje. Prvo zato što ja nikom nisam dao na njih da povisi ton. Ja sam mogao da se malo proderem i ovo i ono, ali samo iz razloga, to ću onda vam kažu, samo iz razloga da bi što bolje trenirali i da bi što bolje bili. Tako sam bio vaspitan, to je meni Dule ugradio tu, posle naravno Željko, posle Duda, imao sam sreću da su me trenirali stvarno vrhunski treneri, imao sam sreću što nisam radio s ovim, što bi rekao Sale Đorđević, coach from the couch, ovi što komentarišu, što je jak izraz. Nisam imao sam sreću da me nisu trenirali ti. Samo ovi konkretni. Imao sam sreću da su me trenirali stvarno vrhunski treneri. I onda sam ih stvarno terao da i oni što bolje da budu. I bio sam strašno težak na treningu. U smislu da sam ih terao sam da jače treniraju, terao sam da ne znam, kad me čuvaju, da me udaraju, jer neće da mi sviraju penale, oni su onako dobri momci, pa rekao, moraš ako da me tučeš, jer drugačije, vamo će me tuče, znaš, ako ne naviknem ovde, neću tamo moći isto, razumiješ. Tako da, bio sam tu zahtevan strašno, ali nisam, ja sam ih mnogo voleo, poštovao sam ih, zaštitnički sam bio veoma nastrojen prema njima, kao što sam i prema ljudima koje ja volim, i možda ja mislim da je to normalno, ali to je moje mišljenje. Znači, sve ovo ja što pričam, to je nešto kako ja razmišljam, ne tvrdim da je to, nisam isključiv, ne tvrdim da je to tačno i da tako treba. Znam da su me i voleli i poštovali, ali da sam bio težak po tom pitanju, jesam. Nisam nikom dao na njih da pipne. Opet ću da pozovem Zorana Savića u pomoć, kaže, bila je jedna situacija kad su neki domaći navijači u Bolonji jednog saigrača. On ima dve fore koje vrti, to je nevjerovatno. Jest, ima. Ali su dobre, vidi. Bolje nego 10 onako. Može on iz Zenice, ali Zenice iz njega ne može nikad. Ali vidi, kaže da kad je promašio saigrač jedan slobodna bacanja, da su tu neki dali komentar, da si onda ti imao jedan nastup, ono gdje su oni svi onako... Pa jeste. Pitali su posle, ali dobro, to Zoran zna, to najbolje priča. Ja sam bio to i zaboravio, pa on me svaki put posti. Neki su tu bili nešto i onda sam ja imao štikaješ nastup, onda su se oni žalili predsjedniku, pa su onda vijećali ko će da mi kažu, da mi kaže kao da to nije u redu, na kraju se slože da nema potrebe da mi bilo šta govore i to je bilo to. I to je bilo to, više od tog, to je bio Frozini se zvao. Se zove u stvari Frozini. A taj momak je došao iz Fortituda, znaš, gradskog rivala, nije mu bilo svejedno, mamo tamo, a tu su neki bili naši iz prvog redova, u Bolonji, hvala Bogu, svi znaju košarku, Bolonja je košarkaški grad, i jednostavno zaštitio sam ga na taj način. Ne baš previše ortodoksni, ali je funkcionisalo. A reci mi, je li ti smetala ta popularnost u Bolonji, što sam čuo i od Talijana i tako dalje, da je bila enormna? Je li ti smetalo to dok si igrao ili kako? Ili ti je godilo? Kako je to izgledalo? Kako se ti odnosio prema tome?
Pa, prilično onako nesimpatično. Prilično nesimpatično. Naravno da mi je prijalo. Mislim, samo lažov i glup čovjek možda kaže, vi kao ne prija mi. Ali mi je, koliko mi je prijalo, toliko mi je smetalo. Smetalo mi je iz razloga što ne možeš da izađeš negdje da tu nije odmah 30, 40, 50 ljudi, da prođeš. Ja i kad sam stan birao u Bolonji, birao sam da može iz garaže da se vozi u stan, da nemam. Dosta puta sam kući jeo, jer kod imao sam 2 restorana gdje smo išli, gdje su ljudi, gdje je bila maltene ista klijentela i onda nije bilo. Navikli na tebe. Navikli su, dešavalo se da i zatvore restoran dok ja ne jedem, pa onda kad ja odem oni otvore i mislim sve su to prelepe stvari. Stvarno prelepe stvari i to jako prija, ali kažem u isto vrijeme zna da bude. Ja nisam neko ko voli neko veliko eksponiranje u javnosti, nisam voleo ni kad sam igrao, a pogotovo kad sam prestao da igram, ni dok sam vodio Partizan, ni dok sam vodio Savez. Pojavljivo sam se kad sam ja možda mislio da po mom nekom mišljenju da treba da kažem nešto i onda mi je to nije mi prijalo, mislim. Nije mi prijalo u smislu, prijalo mi je ta pažnja i sve to, ali... Jel odbiješ autogram i to? Nikad autogram nisam odbio. Nikad. Nisam ga odbio, u stvari, verovatno jesam ako je neko dođe kad jedeš i on dođe kao, izvini, molim te, znamo da ti smetam, pa ako znaš da mi smetaš, sačekaj dok pojedem pa ću da ti dam. Da. Ne znaš, možda se desilo, onako, ima ljudi koji su, za sreću, a ako je bilo je vrlo malo. Bilo je vrlo malo, ali, mislim, kad te neko lepo zamoli da daš autogram, kako da ne, deci ni u životu nisam bio. Pa mislim, malo pre kad smo pričali, rekao sam ti da sam, mislim, više intervjua dao raznoj deci što su ovim novinarskim sekcijama. Ja sam nečije dijete, da. Da, ja sam nečije dijete, bio, više nisam, nažalost. Znaš, pa sam više sam malta njima davao toj deci. Tako da to mi je, mislim... Tvoja igra na toj poziciji beka šutera, je li to nastalo iz saradnje sa Duletom ili si ti kako si formirao tvoje one kretnje iz blokova, oni šutevi? To je Dule sa mnom radio. Ja sam to naravno kasnije usavršio. Igrač mora da ima određenu inteligenciju. Mora da zna da pročita blok, mora da zna da pročita svog odbranog igrača. Ako se dobro sećam, ja strašno poštujem Radmila Mišovića i lupam, da ne pričam Kiću, s njima, mogu da kažem sam prijatelj sa njima i onda sam terao Kiću da mi priča kako je njemu Radmilo Mišović objašnjavao to. I sad ne bih voleo da ispadne da sam možda nekoj priči pogrešio, ali je suština sljedeća, da kad mu je Radmilo Mišović objašnjavao, vidiš, ovdje si ti, on ti stoji tu, da zatvori ti desno, ti ideš u levo, daš koš, on ti zatvori levo, ti ideš u desno, daš koš, on skoči, ti ne skačeš, on ne skače, ti skočiš i daš koš, napraviš jedan dribling, daš koš, razumiješ? Tako da, sad je to malo čačanski, baš pojednostavljeno, ali u suštini ti kad vidiš te igrače kako su igrali, znaš, ja mislim da je najveća, najkomplikovanija stvar dostići jednostavnost u igri. A to si ti imao? Kad hvala ti. Ti kad vidiš Maradonu, ja to uvek volim da pomijem, meni je Maradona jedan idola bio kako igrao i sve to. Ti vidiš Maradonu, ti bi rekao, pa čovječe, ja mogu ovako da igram. Mislim, ti kad vidiš Kiću, kad gledaš Kićanovića, pa ja bi mogu da igram. Znači, dostići tu jednostavnost je strašno komplikovan i strašno težak put. Meni je to Dule usadio, odnosno naučio me nekim stvarima. Ja sam bio dovoljno pametan da to primenjujem u igri. Naravno, to se nadograđivalo sa profesorom Nikolićem i sa Željkom, što u Partizanu, što posle u reprezentaciji, posle i sa svim ovim drugim trenerima i naravno velikim radom. Daleko od toga da ja sam bio vrlo talentovan, ali mislim da sa mojim tim vrlo talentom
I sa manjim radom ne bi dostigao to što sam dostigao u košarci, da nisam isto toliko radio, koliko sam i bio talentovan. A davao si puno poena sa malo driblinga, to je ono što... Mene, da, to isto Savić voli da priča, da na 4. dribling je lopta... Ovo nije Savić. Freskoja nema veze. Na 4. dribling lopta udara u koleno, ide u aut, to je tačno. Mene, isto ti kažem, Dulo me naučio da sa 3 driblinga koja hoćeš kada ideš ka košu, dovoljno su 3 driblinga da završiš i da daš koš. I to je meni ostalo kao pravilo. I šta je bilo tvoje najjače napadačko oružje? Je li poludistanca? Poludistanca kontra, posle 3 poena, zavisi. Ono što sam ja radio, što me, opet kažem ti, Dule naučio, jeste da kad uđeš, pazi, ja sad pričam o onoj košarci, o mojoj košarci, to je ta košarka gde su tad bila pravila, jer da su tad bila pravila od 24 sekunde, ja sam siguran da bi mi mnogo brže igrali i brže šutirali i sve ovo. Daleko ne upoređujem ja sam protivnik poređenja bilo čega, da se razumemo. I imali smo, sad sam prvo ti kažem, pobežem i misao što se to ti kažem. Pa pominjao si ovo oko načina na koji si poentirao. Da. Znači imao sam to, meni je Dule to rekao, 3 driblinga ti je dovoljno. Ti sa 3 driblinga možeš da ceo teren pređeš. Razumeš, imali smo i te vežbe. Druga stvar, ono što je meni bilo apsolutno pravilo, jeste da kad uđem u igru ne počinjem sa trojkom ili ne znam, nego gledam da uvijek da počnem sa ulazom, da se tako zagrajem, da se zagrajem u odbrani, jer sam ja za razliku od nekih drugih možda igrao sam dobro odbranu, razumiješ? Da. I onda sam se tu zagrajao. Poslije, ako si sam na 3 poena, ti ćeš šutneš 3 poena, ali pre svega mi je bilo pravilo sveto slovo da se zagrajem u odbrani, ulaskom, skokom u napadu, kad si sam, i onda ide sve tako. A sad vidimo da uđeš s klupe, a sam se na trojki šutneš. Ne, trojki, I to s 10 metara. I to sa 10 metara. Ne do Bog neko da priđe na liniju. Malo iza linije. Da. Ako šutneš tu... Znači, suštinski, to je bio taj način tvoje igre. I to je ono što si, ja sam bio vrlo jednostavan, nisam imao preveliki repertoar vamo tamo, ne. Ili ideš u kontranapadu, ideš da zakucaš preko nekog, ili ideš kad si sam, kad imaš čoveka ispred sebe ideš u njega, bit će ili faul ili koš, znači to se vežba, centru ideš kroz glavu. Imao sam dobre te fizičke predispozicije, što bi rekli ovi u Hercegovini, dobar, brz, jak, skočan, dobar zalov. Dobar zalov, razumeš? Tako da nisam ja previše nešto fantazirao tu. Ja sam bio najklasičniji egzekutor. Klasičan egzekutor sam bio, nisam ja imao tu nikakve emocije. A reci mi, aj to kad pominješ egzekutor, ti si stvarno kroz karijeru imao neke upečatljive koševe koji su rješavali utakmice. Jesi imao neku tremu u igri dok si bio mlađi ili si uvijek imao tu neku hrabrost? Imao sam ja tremu ja sam imao tremu i pred trening utakmicu. Jel? Da. Uvijek sam imao tu tremu. Onog momenta kako se podbaci lopta, ta trema nestaje. Jer znao sam da sam dobro trenirao, znao sam šta kakav strah imaju kad me čuvaju, jer glava je tu vrlo bitna stvar. Psihologija je tu strašno bitna. Ja sam dosta puta igrače koji su slovili za jako odbrambene igrače, recimo minut, 2, samo ih gledam u oči. I onda prvi put kad spusti pogled, gotov. Piši 25. Znači, tako da ima raznih stvari. Naravno, to vremenom ti to i otkrivaš i spoznaješ i nadograđuješ sebe i sve ostalo. Velika je tu, mislim, dosta psihologije mora tu da bude. Glava je mnogo bitna tu. Tako da, tremu sam imao pred trening utakmicu. Sve dok ne pođe. Kako da ne, uvek u stomaku. Ko na ispit, kad očekuješ da te prozove nastavnica, a ti nisi spreman, pa te preseče. A negdje dole, kao gledamo. Da, pa kao su te... Olovka. Da, ispala mi olovka. I tako, jesam, kako da ne. I to je super stvar, jer ti kad ideš... Nikad to nisi pobjedio, jel? Ne, nisam se ja... Uvijek je taj osjećaj. Da, nisam se ja ni borio protiv da pobedim to.
Ja da sam mogao da, ja verujem da je svakom igraču, svakom sad, ja verujem da ima dosta igrača koji bi kad dođu u dvoranu odmah da izađu na teren. Znaš, sad ti zagrevaš se pa čekaš pa se bandažiraš pa znaš, a u to vreme ti to kulja i dan recimo pre toga, ili dan pre toga ti razmišljaš o tome. Jer ja nisam mnogo razmišljao, recimo unapred. Igramo sa 4 dana utakmicu i ja sad kao razmišljam o toj utakmici dan pred tu utakmicu. I to je to? I to je to. Kako? Kako programiraš sebe da ne razmišljaš ni unaprijed? Jer ne mogu ja ništa da uradim 3 dana pre nego što dođe to. Ja ne mogu da razumeš. I što bi ja sad sebe mučio i ne znam nije. Naravno ti na treningu radiš stvari, pripremaš se za utakmicu. Ali to je samo dok je trening. Van treninga ja nisam to razmišljao, sem na dan utakmice o tome. A koliko te drži utakmica kad odigraš? Jel je brzo arhiviraš ili? Pa u moje vreme imao si vremena malo i da proslaviš, a imao si vremena da tuguješ. Hvala Bogu, ja nisam nešto mnogo tugovo. Da. Hvala dragom Bogu. Imao si malo vremena, možda dan jedan. Dan, eventualno 2 dana ako te baš onako pođe. Jel te drži kad odigraš dobru utakmicu? Da. Pa kao, evo ga. Jeste, ali nije to dugo. To te drži lupam dan i pol. A reci mi, pitao sam jer lako se čovjek uljuljka lako se uljuljka u tu previše komfort zonu, znaš. Ovo kao sigurna zona kao ovamo, tamo, ne. Jer ja sam sebe uvek držao tu, što bi rekao Duda Ivković pokojni, naoštren, znaš, da nemoj, u redu je, možeš ti, znaš, budi u sebi, super si, ali znaj da odmah posle toga dolazi druga, jer svakom dobrom odigranom utakmicom, svakim 30 postignuti poena 25, svaka sledeća će ove druge da tera da te još više, i ako te obore, da te iseku još više. Mislim, jednostavno je tako u sportu. Jesi imao neki prijateljski odnos prema protivničkim igračima ili je bila distanca uvijek? Imao sam korektan odnos. Imao sam odnos pun poštovanja. Pun poštovanja i nikad nisam podcenjivao, niti išao da podcenim protivnika. Družio se nisi, jel, sa ovim protivnicima? Družio se sa Majersom. Jesi? Sa Kartonom sam se družio, ali dok je on bio u Skavoliniju. Pa i tad ste igrali finale? Jesmo, igrali smo finale i družili smo se. Onda smo u jednom periodu, kad se ja vratio, to je, u te 3 godine smo bili kao sportski neprijatelji, danas smo baš bliski prijatelji. A on je bio nekako sličan profil igrača kao on je bio mnogo, mnogo dobar igrač. On je mnogo dobar igrač bio. Sa takvim fizičkim predispozicijama, bio je fenomenalan. I kao i ti volio da trenira puno, da? Ja ne znam da li on mnogo volio da trenira. Nikad nismo pričali o tome, ali ako imaš taj podatak, onda jeste. Da, jer onda jeste, znaš. Kad sam ga vidio sad zadnji put i dalje djeluje kao da može da igra. Kad sam ga vidio... Pa na osnovu toga se zaključuje. Pa nešto mi je to... Pa ne znam baš da li je, ali ja verujem da jeste. Verujem da jeste. Ali on je danas bi rekao, možda... Pa to... Ali dobro, ima tu i genetike, ima i svega. Ja, pa jest. Ima tu svega. Ali uvek je bilo poštovanje, uvek je bilo, nisam nikad išao da podcenim čoveka koji je ili protivnika, ne. Niti da ga, ako mogu da ga dobijem 50 razlike, da ga gazim, ne, nisam. Stvarno. Znači uradim posao i... Nisam, stvarno. Ako je taj neko, onako se vidiš da se ponaša malo ružno, onda je to druga stvar. Ako se malo majmuniše, i ako hoće da te malo onako, znaš, bilo je tu štipanja, pljuvanja, udaranja, vamo, tamo te one seljački fora. Da. Onda se nađe način da se taj protivnik kazni. Jel se dešavalo, jel ti to bila neka ekstra motivacija, recimo da čuješ da neko od njih govori sad da će da ti, ne znam, ja ću da ga zaustavim, Jeste, bilo je recimo protivnički igrači pa dođu pa ti govore razne stvari, protivnički navijači recimo, pa ja kažem, ljudi nemojte da govorite te stvari jer biće to i to, ali u tom periodu su ti toliko nadmoćan i pun samopouzdanja da možeš da kažeš šta god hoćeš, jer si siguran da ćeš
da odigraš kako treba, razumiješ. Fino im kažeš, vidi ljudi, nemojte to da radite, jer ako budete me vređali tako i tako, ja ću sutra da dam između 25 i 30. I tako se desi. Neki put i 40. Da. Tako da, probuditi, u sebi ti probudi to, sad dođe ti neki Indijanac tamo i kaže ti, ja ću njega, znaš šta svi vole, mislim, to je normalno, sad mladi da se pokazuju sa starima. Ja sam to gledao, da se mladi pokazuju na starijima, ne znam. Da. Što je normalno da mladi dođu, normalno je da te pregaze u jednom periodu, ali, znaš, sad ima tih što bi voleli da u tom momentu malo zasijaju, pa kao ja ću tebi ovo ili ono. Ja znam to u Americi sa Jordanom kad je bilo. Da. Bilo je par nekih igrača koji se nešto ložili da će oni da ga čuvaju. Prvo, Jordan niko nije mogao da čuva, da se razumemo. On jedino od njega zavisi da li će da nam da 50 ili će da nam da 30 ili 15. Da. Onda on kad vidi da se taj neko loži, onda njega apsolutno ne interesuje ni pobjeda ni ništa i ide samo da bi tebe gazio. Samo da bi tebe gazio. Tako da, ali srećom nisam imao, možda su bila 2 slučaja u vrh glave. To da protivnički igrač, da čujem da kaže ja ću tebe da zaključam. Možda zaključaš sebe u toalet, eventualno, mene teško. A reci mi... Ali kad si bio mlad. A taj moment preuzimanja odgovornosti u odlučujućim trenucima? Meni je to bilo nekako prirodno. Mm-hmm. Pogotovo u inostranstvu. Mm-hmm. Jer na kraju krajeva, znaš, ti si tu, plaćen si, najviše, stranac si, najbolji si igrač, normalno je da ti preuzmeš odgovornost. I to nema velike pamete. Sve što se, ako si filozofiraš nešto, ako ubaciš u glavu neke tripove, vamo tamo, piši propalo. Nema razmišljanja. Promašio si 5, 10 si promašio, 11 šutiraš isto kao da ti je prva. Nema razmišljanja. Promašio si posljednji šut. Teško ti je. Jel ti bude teško? Kako ti ne bude teško? Mada, opet ti kažem, retko sam promašivo, ali, znaš, promašiš bitan neki šut, bude ti teško. Kako ti ne bude teško, mislim, čovjek si. Ali, to moraš da samo skloniš. Moraš da ga skloniš i sljedeći odmah utakmicu isto, ako si istoj poziciji, isto je šut. Promašit ćeš, ok, ideš dalje. Ako si back shooter, ako si sve ovo što smo pričali, da. I plaća najviše, i najbolji igrač, i najnormalnije na kraju krajeva, i ti bi rekao, pa neću ja da odlučim, evo ti prijatelji, odluči. Izvoli, bujru me, slobodno, je li tako? Jeste. To je normalno, sad, to je meni bilo normalno. A reci mi, zbog čega si otišao u NBA, je li to bila neka želja da probaš, je li se namjestila prilika, jer ti si realno u Italiji bio kraj? Realno. Mislim, 3 titule za redom u takvom prvenstvu, u takvoj konkurenciji, da sad ne zamaram ljudi koji nas gledaju, znaju svi kakvi su igrači stariji, svi znaju kakvi su igrači igrali u Italiji u tom periodu. Je li to bio neki tvoje da se oprobaš gore? Ja sam bio draftovan 92. od Golden State. Da. I ja nisam hteo da idem u NBA, nisam hteo da idem u Ameriku, hteo sam da idem u Evropu prvo. Da. Tad je takav put bio. Nije morao da bude put. Vlada je pravo iz Partizana otišao u NBA. Žare je otišao pravo u NBA. Sali isto jedno vreme bio tamo. Ne znam nijako. Ali sam rekao sebi, ja još nisam spreman za NBA. Nisam još spreman za NBA, pogotovo NBA u to vreme koji je bio, da se ne lažemo. Nego ću ja prvo da odem u Evropu, da budem i finansijski, da se obezbedim, da dobijem malo i na masi i ne znam, ja dobijem još više iskustva, pa ću onda mirne glave da odem u NBA. Tako je bilo. I dolaziš kod... Rajlija. Kod, kako kažu, Dona NBA košarke. Da, mi smo te godine i Alonzo Mourning i Tim Hardaway i Dan Majerle, moja malenkost i Rajli, svi smo tad došli, svi smo zajedno došli te godine. Tad je počelo da se pravi Miami koji je dan danas Miami. Da. Te godine smo mi prvi put u istoriji Miami igrali finale istočne konferencije, ali tu je bio Čika Michael. Tata, Jordan, tako da, tu je bio Čika Michael i onda je, ali tad smo došli i kod njega se strašno mnogo radilo.
No, on je, baš sam to i da, jel? I meni je to odgovaralo, mislim, mi smo se bandažirali za walk-through, za onaj, na dan utakmice. Da, ono kao malo pokazno, ja. Ne, bandažirani, nama je najlakši deo, nama je najlakše bilo igrati. To je na treningu, to je prštalo, to što sad ovi govori, gorelo, grmelo, što bi rekli ovi sad. Razumiješ, jesi imao neki, ono, kako da kažem, jesi imao neko možda strahopoštovanje ili si odmah ušao? Ono... Ma odmah uđeš, kraj pričati. Pazi, ja sam došao tamo, znaš kako su Amerikanci, pogotovo tada, nisu konstatovali nikoga posle, ja sam došao kao najbolji igrač. Evrope, brate, u Ameriku. Tako je, da. Kao, znaš, kao je, pa super, vamo tamo. I sam sam se izborio za prvu petorku. Njima je to strašno bitno da budeš u prvoj petorci. Bitno je meni bilo, ali... I to im je strašno bilo bitno da budeš u petorci za tu opening night. Da. Pa sad, znaš, ja dolazim vamo gde su emocije u Evropi, razumeš, da su emocije onako, jedan od glavnih sastojaka, što bi rekli, te košarke, vamo gde ovaj dođe na pola utakmice, ovaj ode s pola utakmice, pa jami je, da ga gužva ne uhvati. Da ga gužva ne uhvati, ili je jak air condition, pa da ne bude velike razlike, napolju 100 stepeni vamo. Jesi ti igrao tamo u Majamiju kad je bila ona dvorana u onom malo čudnom dijelu grada? Bilo u downtownu gde nas je policija sprovodila. Da, u dosta čudnom dijelu grada. Znaš, da je u downtown ti policija kaže kad je crveno noću nemoj da stojiš, idi slobodno. Da, neće niko te kazni slobodno. I onda smo stvarno mnogo radili. Je li cijenio Riley rad? Kako da ne? Nije bilo ono kao ova ima ugovor pa će on da igra? Ne, vidi nije mi ništa pomogao, ali mi nije ništa odmogao. Znači, samo je cenio onako kako sam ja radio, kako sam igrao pripremne utakmice i sve ostalo. Ja sam bio u toj prvoj petorci, bio sam svo vreme u petorci. I tako da je, meni NBA kao NBA, to je meni bilo, to je, lagano mi je bilo da igram. Jel? U odnosu na Evropu, jer u NBA-u tad moj posao je tamo bio da dobro igraš odbranu, naravno, jer smo mi stvarno igrali, mislim i poznato je, pogotovo tih godina da se na istoku igrala uvek odbrana, na zapadu. Pri tome, u tom periodu su bili igrači koji su bili, da ne zamaramo ljude kako su igrači bili u NBA-u, gde si u svakom timu imao po minimum 4 ili 5 zvezda. Da. Ali ozbiljnih zvezda, onih zvezda koje sam ja držao na posteru u mojoj sobi, razumeš? Tako. Stvarno jeste. I onda on je to zahtevao, taj rad je zahtevao sam našu odbranu, ja sam imao zadatak, brate, da šutiram, da igram odbranu, da šutiram. I ono kao, izvređuju me kao majmune što nisi šutno. Ja kao, da dodam, ne budalo. I meni je bilo fenomenalno. I organizacija sama kao organizacija, i Majamija kao kluba, i NBA kao NBA, to je naravno sada na nekom nivou. Ali tada je bilo... Ali veruj mi, tada je stvarno bilo vrhunska stvar. Meni je bilo mnogo lako. Međutim, meni nije odgovarao taj američki način života. Meni su falila 4-godišnja doba. Mi kad smo igrali u... Nije ti odgovaralo što je na Floridi sunce, a? Pa, eto ti, da, traži mi, pa znao šta će da mi... Ali ako hoćeš da ti kažemo, da ću ti kažem šta je. Dobro. Mislim, sad ti možda mi veruješ ili ne veruješ, ali... Dobro. Majke mi, znaš šta, ja sam... Prvo, stil života, ja sam bio 3 godine u Italiji, mislim. Ne znam da li treba da objašnjavam. Pa objasni malo. Pa nema potrebe da objašnjavam i onda dolazim u Ameriku, pazi u Majami, koji je drugačiji Majami nego sad, znači, da može se porediti. Isto fenomenalan. Recimo, mi smo igrali ti imaš, mislim, to znaju ovi igrači, mislim, znaju to se sad mladi, ja sam se prvi put s tim susreo tamo i meni je to bilo strašno onako, impresioniralo me na moment, znači, dođeš svojim autom, dođeš do aviona svog, prva petorka imala svoja imena i svoj deo aviona, drugi igrači su bili u drugi deo aviona, treći deo aviona je bio Riley, pa onda iza Riley jedan deo aviona je bio, imali smo naš privatni avion, bilo je pomoćno osoblje i tako dalje, ali prva petorka bila je posebno delo aviona na prvom delu, svoja imena i to je to bilo. Dođeš autom, sletiš tamo na aerodrom, ja sećam u Njujorku jednom kad smo igrali, u Madison Square Gardenu kad smo igrali, zima bila, i sletiš na aerodrom i sad te tu čeka autobus, oni su mene čekali 10 minuta, ja sam se ko malo deto valjao po snegu. Vidi sneg, rekao. Oni me gledaju, šta ti je budalo, kao, idemo. Voli 4-godišnja doba. Voli 4-godišnja doba, razumeš? Pa ali još ti kažem... Sretan kad pada kiš.
Pa recimo, lepše se spava. Kad čuješ da udara u oluku. Dobuje. Znaš, stvarno, sad nisam sigurno otišao iz NBA zbog 4-godišnja doba. Ma da, dobro. Ali, naravno, šalimo se, ali, još ti kažem, nikad ja nisam mogao da prihvatim taj američki način razmišljanja i života. Šta ti, recimo, jel da i tada oni, u NBA se nije patilo previše kad se izgubi utakmica, a i ne raduješ se previše, jel? Ma nema, je li to igralo ulogu kod tebe? Ne, to mi je bilo sasvim normalno. Aha. Mislim kao vidi ovi, ništa se ne... Znam da je dosta Evropljana govorilo kao smeta mi, izgubimo utakmicu, niko ništa. Vidi, možda prvih 10 dana, 15 dana. Ja, onda se prvih 10 utakmica. Da. Onako, ali shvatio sam to već na pripremljenim utakmicama bio. Jer ovdje ti gineš i kad ti izgubiš pripremljenu utakmicu, bar u mom periodu, u prošlom milenijumu kad sam ja igrao, tako je bilo. Nešto, izgubiš pripremljenu utakmicu koju patiš. A život u Italiji ti je odgovarao, jel? Dobro, mislim, ja. Yes, dobro. Boga mi se slabo spremio. Što je najgore, nisam. Trudio sam. A vidi ovo, sad 7-7 trojke u Madison Square Gardenu. Ja prvi put kad sam ušao u Madison Square Garden, gledalac, rekao, vidi ga Madison Square Garden. Vidi, poseban je osjećaj. Znaš, kad igraš u New Yorku i pogotovo u Madison Square Garden, pogotovo kad igraš pred Novu godinu. Je li tebi dobacivo Spike Lee čim te krenuo šut? Jeste, pričali smo, zezali smo. Jedan razigra svakog. Jeste. On svakog razigra. Da, kao nemoj više, rekao, neću. Ali zezali smo se, mislim da se čak i vidi nekim snincima da nešto kao pričamo, ali nije to daleko bilo nekog, majmune. Nije ovo naše, ja. Da, daleko od toga, tamo je sve šobe. Ali je Madison Square Garden poseban. Znaš, poseban ti, znaš, osvetljen je teren, samo možda prvi deo, vamo je sve mrak. Stvarno je, da sam negde mogao da biram gde ću da uradim to što sam uradio, da dam 7-7 u to vreme. I to protiv ozbiljnih New York Knicks. Protiv ozbiljnih New York Knicks, razumeš, da se Riley prvi put vratio posle odlaska, a nije se baš rastao na lep način. Da. Gde je bilo onako, baš su bili naoštreni, gde ja se sećam, Riley izašao prvi, stao na centar i pokazivao kao sržbu, kao ljutnu na mene, kao u fazonu ostaviti igrače, kao, znaš, kao ja sam. Kao da smo u Grčkoj. Da ti dođeš na derbi u Grčku i da dođeš na derbi Partizana i Zvezde, sve bi ti jasno bilo. Ovi malo nešto I tako da, znaš, da sam biro, ja sam to vreme tad izjednačio rekord. Tako je. I svi su me pitali kao, pa što te izveo posle 7-7? Kao namjerno me izveo. Ne, nije me namjerno izveo, nego kao da ja ne bi, mi teorije zavere. Maja. Ne verujem, rekao da je Riley znao da sam ja dao 7 trojki i da je to, i sad ne, da ne bi neki tamo Srbin iz Bosne i Hercegovine bio, sad ćemo mi da ga izvedemo. Čovjek izmenio, zato smo već bilo 20 razlike, sedi, odmori prijatelji. Uživaj i pobjedi. Povratak, jesi se odlučio na povratak, pratile su te i povrede tamo? Imao sam jednu povredu, polomio sam skafoidnu ovde kost i imao sam ugovor 4 godine tamo i mogao sam da biram da li posle druge godine da budem free agent ili ne. Tvoja opcija? Moja opcija bila. Ja sam izabrao da budem free agent. Jer sam se bio napola dogovorio sa Dallasom. Ja, u Dallasu si isto dobro igrao, da i to kažem. Da. Tamo mi se svidelo strašno. Tamo mi se mnogo više svidelo nego u Miami. Iako ni tamo nema baš 4-godišnja doba, ali su tamo pravi Amerikanci. Da. Majke. Pa sjećaš se Dallasa serije, jel? Jok, ti se sjećaš. Jok you are. Pa da. J.R. Ewing, da. Normalno. A imao i košarkaško ime, J.R. Ewing, jel? Jeste, imao i košarkaško ime. J.R. Strašno mi je lepo, vidjelo mi se. I onda su, došlo je do nekog, ne znam, malo su oni, dogovorili se mi bili i da se potpiše i nešto je Dan Nelson, stari
Original danas. Original. Nešto pa kao, jel bi mogli, kaže, možda za 100-200 manje od svake godine, rekao prijatelji, jer smo dali ruku jedan drugom, to je to. To ti Bolonja čuje. Eto ih opet. Istovare se i ti nazad. Hvala i doviđenja. Posle je meni Indijana davala, ne znam ja koliko $10 miliona, ali ja sam već bio dao reči, potpisao. Na Salveti sam bio potpisao ugovor taj kad sam... Sa Bolonjom, jel? Da. I to je bilo to. I to je bilo to. I stani kad se vratio... I tu je bio početak mog kraja. Kako je sad početak kraja? Pa dobro, uzeo sam i prvenstvo i kup šampiona. Ja. Ovo početak mog kraja je bilo više... Ja, dobro, da, razumijemo se. Po znacima. Po znacima, jest, vazdušno. Ali stani, u Bolonju se vraćaš, imaš i tetovažu. Ja. To je bitno. Ja si se zvremio. Kao evo ga NBA, to je taj moment. Nisam ja došao nešto, mislim, došao sam normalno. A i dalje si nosio majicu ispod dresa? Imao sam ti ja velikih problema sa bubuljicama po leđima. Ne, nego zbog fashion weeka. Pa ja mislio kao malo... A jes, ba da mi fige, ja. Tu propasti mi priču. Redu je. Ja, u redu. Imao sam osjetljivu, imao sam stvarno od ovih dresova, sam, brate, kratere po leđima. Mislim, i u Partizanu sam imao, brate. Imao sam, takva mi je koža bila. I onda sam nosio uvek tu majicu ispod. I onda sam jedne godine to izlečio. Ali morao sam antibioticima to da lečim. Nije moglo ni kremicama, ni glupostima. Zbog toga sam nosio majicu. Jer su bili dresovi, sintetika, upali se. Onda malo se počešaš, razumeš, pa to bukne, boli. Tiš ovaj malo udari, pa to krvi na sve strane. Nemoj da uvijek pusti. Deco, ovo nemojte da radite. Jesi bio mirniji kad se vratio ili si bio nervozniji? Mirniji, manje gladan za koševima. Dao sam ja i tu po 23-4 sam imao prosek, ali imao sam pored sebe stvarno mnogo dobre i osobe i ljude, a i igrače. Još Savić navježbao šut za 3 poena. Ja, kad sam došao sam mogao da verujem, vidi ga Ako idi bre ti dole blok, dodaj, kad ja promašim ti skoči to, računaj kod da sam ti dodao. A ne, Zoki namestio ručicu i s ovom ručicom nam je doneo kup šampiona. Jeste. Kako da ne? A rekao ovoga je... Više te nije zanimalo da nešto puno daješ? Ne. Dobro, zanimalo da dam preko 20 i nešto, da bi ja miran bio. Da bi ja miran bio, ali i nije to bilo pitanje sujete, nego jednostavno... To je to, ja. To mi je bio posao. Znaš, sad ja sam foliran kao nešto dodajem i to... Stavi ga ti lave, zato smo te platili, razumiješ? Da. Ti dodaj kad smo na 20 razlike. Jel se Mesina išta promijenio? Kako da ne? Pa kao i svi mi ustali. Znaš, bio je staloženiji, mirniji, namazaniji u pozitivnom smislu namazaniji, znaš, prošao je, znaš, shvatao je neke druge stvari, i mi isto, znaš, nismo više bili mladi. Jesi i dalje mukotrpno trenirao, jesi? Da, jesam. A reci mi, ti kroz čitavu karijeru, nisi nešto puno izlazio, jel? Pa nisam imao nikad. Jesi u Americi malo izlazio, ne? Pa tek tamo nemaš kad. Igraš svaki drugi, treći dan. Izađe su na South Beach se tad izlaze, odeš što pojedeš večeru kao i ovde i vratiš kući, ali to nisam ja nikad ni voleo te, lupam, na diskoteke i tako te stvari. Nisi klubski tip, Nisam, ne, više sam da je to neki restoran gde možda prozboriš 2-3 reči, što bi rekao, pa spalj. Razumeš, da nemaš ovo... Da ne bubnji. Da ne bubnji. Pa znaš šta, ja sam ti kao... Mene ti je Dule proveravao, kad sam došao, sad se vratim, kad sam došao iz Sarajeva... Da, to ćemo, da. Kad sam došao iz Sarajeva, on ti je... Jeli, koliko si mislio ti da... Pa 2,5 sata. Nije šalim se, ne brini. Ne, imam jedno posebno poglavlje, da, popij vode, jes, treba. Dobro je ovo foru. Ne dirati previše, ali... Ne, da, ima svoje, da, ima draž. Recimo, proveravao me, ne samo mene.
Posle on prevaravao i Nikolu Pekovića, posle prevaravao i Bogdana Bogdanović, i Bogdana je prevaravao i Milenka. U 12 sati sam morao kući da budem. Bilo su razne fore. Kako Alpašinac da ne može da Provaljec. zapakuje? Ali sam nije, bio sam, pusti piču. Nisam se igrao. Da, znači... Nisam se igrao s tim. A reci nisam šibicarijet. Kako bi onaj rangirao, pošto si stvarno radio sa preozbiljnim trenerima, jel možeš da rangiraš ili je neukusno? Bilo bi neukusno. Jel da? Bilo bi vrlo neukusno. Bilo bi stvarno neukusno. Ajde, nismo pomenuli Partizan, namjerno sam ga ostavio za kraj. Koji Partizan? Moj Partizan. Mislim, moj Partizan, ima jedan jedini Partizan, nego u kom periodu to? Pa ovaj period, znači kad si osvojio titul evropskog šampiona i to sam namjerno ostavio. Za kraj ti dolaziš iz Bosne, već si bio na Glasu kao talenat, jel Dule te doveo, pričao, svi znaju pauza. Mene je Željko video na Zlatiboru. Aha. Prvi me Željko video i rekao je Duletu, rekao je u klubu. I onda je Duletu... Znači već tad je... Kako da ne, jeste, on je trenirao. Kako da ne, pa mislim svako je video da Željko neki normalan nastavak puta karijere je trenerski. Jer on je igrao... Znači toliko se primjećivalo, jel? Da, pa on je na terenu bio ti je trener na terenu. Maš tih igrača tih playmakera ili igrača, razumeš, koje vidiš da je normalno da postanu trener. Jer ti na terenu odaju tu vrstu sigurnosti, razumeš. I Željko je već tada, bio je na Zlatiboru, je bio kamp jedan i bila je jedna slobodna grupa, u toj grupi smo bili Emir Halimić, bio je Oliver Popović i ja. I onda mu je ovaj rekao... Dva šutera i ti u nastajanju. Ja u nastajanju. Imao sam ja tu neki čudan šut, pogadio sam, ali je dosta čudan mi. Ali je pre svega sam imao fizičke predispozicije, to stvarno jeste. Da. Ti imaš igrača koji dođu, rode se sa mekanom rukom. Ja se nisam bio rodio sa mekanom rukom. Ali si je upucao. Ali sam i upucao. I Dražen nije to bio kamenac kao ja, ali je upucao. Tako je. Tako da nema tu ništa. Trening liječi sve. Trening liječi sve. Voda nosi sve probleme. Kao što vreme liječi sve. I onda je došao i rekao, Željko je rekao ovde u klubu, koliko se sećam, da je došao i rekao u Partizanu imaju dva neka klinca, jedan od tih sam bio ja, Kići je rekao, i onda je Dule dobio zadatak da počne da plete pulover i to je bilo to. Ali, da, pa su onda nameštali, lupam, sad s ove distance, znaš, kad se setiš neke pripreme reprezentacije. Kao slučajno se zatekao. Slučajno sam u sobi sa ovim iz Partizana. A ja, navijač Partizana, znaš da su mi rekli dođi peške, ja bi peške došao u Partizan. Ja navijač Partizana od malih nogu. I stani sad, Partizan, ti si faktički, aj dobro, što nikad nisi bio, jel da, nikad nisi razmišljao da budeš trener? Nikad. Jesam ja razmišljao. Jesi, ja? Razmišljao sam da budem trener. Ne, pa Lavet, ne trči pred rudu. Da si... Pao si dosta naivno. Kao ja. Kad si ušao u studiju. Kao ja kad sam ušao u studiju. Pa to je, vidiš. Dobro. Ja sam hteo da budem, voleo sam da budem trener, hteo sam da budem trener klincima do 14 i 15 godina. Da im prenesem ono što su mene naučili treneri. Znači, ono što me Dule pre svega naučio, onim fundamentalnim stvarima. To mi je bila želja. I stvarno mi je to bila želja. Da radim sa tim, pazi, to je bilo pre 25 godina, prijatelju. Znači, ja sam pre 25 godina preknuo da igram. I nisu bili, znaš, bilo je drugačije vreme pre 25 godina sa tim klincima. Znaš, oni koji imaju tamo do 14-15 godina, sve posle je to već, znaš, da im do 16. godine, 16 godina maksimalno, 17 i 18, to već ulaze u prvi tim ili ne znam nijako neko talentovan sve to. Da im prenesem ono što su mene naučili. Međutim, splet okolnosti se desio takav da sam ja 10 dana po završetku moje karijere preuzeo Partizan, zajedno sa Vladom. Ali to mi je ostala neispunjena želja da prenesem tim klincima to. A ne bi mogao ovo, recimo, da budeš trener prvog tima? Pa kako meni da proda neku foru kad znam, razumeš, sad mi tamo sudija kao, ne znam, ne sudija, nego
Mislim, prvo za trenera, ja mislim da za trenera treba čovjek da se rodi. Da. Razumeš? I bez obzira ako si igrač. Željko je bio igrač, ali je rođen i kao trener jer je na terenu bio, znači i kao igrač je bio trener na terenu. Znaš, sad ti, nemam šta raditi, sad ću da postanem trener. Bar ja tako mislim. Moraš da imaš talent za to. Ja sebe nisam prepoznavao taj talent u meni za trenera prve ekipe. I nisam se zaluđivao s tim. Ali ovo, da radim sa klincima, to mi je žao što nisam. Ali bi bio strog, vjerovatno, a? Ali pravičan. Strog, ali pravičan. I to bi sve palo u vodu. Reci mi, je li ova šampionska sezona iz Istanbula, je li to tvoja najbolja sezona u Partizanu igračka? Kako da ne? To je to, a? Da. Tu se Pa na početku sam ti rekao da sam ja u toj sezoni prvi put pomislio da možda će nešto da bude od mene. A ništa ovo evropsko, jel? Mislim, uzeo si zlato na evropskom prvenstvu. 89. Pa ja, mislim, igrao si samo odbranu, ali je i trčao kontru. Napad, ali ko će da čuva nekog žgoljevog klinca pored Dražena, Kukoča, Divca, Paspalja i svih ovih. I to ti nije... Ja sam stalno sam bio. I to ti nije dalo neki onaj... Ma joj, pa ja sam... Kao mogu bi ja biti dobar igrač. Ja. Pa nije, stvarno nije. Mislim, pazi, bio sam, znači nije bilo tu sretnijeg čoveka i ponosnijeg čoveka od mene u tom periodu kad je Duda odredio odlučio se između Komazac i mene da ja budem. Znači nije bilo srećnijeg čoveka na svetu. Ali daleko od toga da sam ja, vidi ga majstor, ja sam znao svoje limite tad, mislim. Nisam ja mogao u toj reprezentaciji da se nametnem, ni da se nametnem da uđem među 12, među 10. Koliko je bilo tad igrača? U Partizanu je 10 bilo. 10 među 10 igrača. U onoj Jugoslaviji, nekim mojim šatrošutem ili ovim, ne brate, nego odbrana. Šlem na glavu, pali lampu i riljaj. Tako, i rudnik. Znaš, i onda nisam ja tu nešto sebe zaluđivo. Bog zna šta i kako, znaš. Mislim, ja sam znao sam da sam talentovan i sve to, ali nisam, znaš, nisam razmišljao da ću ja sada budem najbolji evropski igrač. Ništa ne, zamišljao jesam. Ja, mašto i to svako dete treba da radi. Nebitno da li je to sada ili pre 30 godina bilo, znači svako dete treba da mašta i da zamišlja kako bi bilo da da, kako, znaš, da ima sliku pred glavom, da koš pa cela dvorana skandira, mislim, bez toga nema, onda je to a stvarno svi smo to radili. Mislim, ti si to doživio. Pa ja sam zamišljao u Sarajevu, razumeš, da dam go između ove dve jakne i da, kako će, znaš, da otkrižiš. To ti je to, a zamisli kamoli ovo. Ali nisam u ovom kontekstu na koji ti misliš, ja sam već mislio i sad ću nisam. Tek 92. A jesi u jednom trenutku pomislio, stani, mi možemo ovdje da uzmemo evropsku titulu? Ne. U toj sezoni? U stvari, znaš kad? Nisam, ne da uzmem evropsku titulu, nego sam pomislio da ćemo da igramo, da ćemo da igramo finale. Naravno, do tada niko nije, da se ne lažemo, niko nije očekivao ništa, to imam posla, normalno. Tu došla neka grupa sa Brtovitog Balkana pod sankcijama i svemu ostalom, ali smo imali stvarno jednu toliku ljubav i pozitivnu energiju tih ljudi s Fulham Brade da to i dan danas, znaš, što godine duže prolaze, sve više i više poštuješ i ceniš to što su ti ljudi nama, kako su nas prihvatili i sve ostalo. Ali nismo, kažem ti, kad smo došli na Final Four i kad je u to vreme nisu mogle, morale su dve španske ekipe da igraju, ako su dve ekipe iz iste zemlje na Final Fouru, one su morale da igraju prvo polufinale. Znači nije moglo znači, nema finale iz iste zemlje. Ne, nije bilo. Pravično. A mi smo te godine Filip dobili 2 puta. I to prilično lako. U Španiji i u Italiji. Ne. I u Španiji i u Italiji, bravo, i u Španiji i Italiji, bravo. I tu sam pomislio igrat ćemo finale.
Ja sam rekao, super, ovi mi odgovarali. Dok smo sa ovim Juventudom sam učili, jer su igrali strašno čvrstu odbranu, tešku odbranu, i slično smo igrali, onako jako smo igrali. Tu smo, to je, ali znaš šta, ideš, niko ne ide, što bi rekao Duda, Ivković, to kad smo se vidjeli tamo, jer on bio prvi čovjek prema kome sam ja potrčao posle klizećeg Đorđeviću, kad je dao trojku, je Duda bio. Jer on bio tu i vidjeli smo se na Final Fouru pred trening i kaže, slušaj u razredu, ne ide niko da izgubi finale. Ja sam rekao, mislim da Dudo iz svojih usta Boži uši. Šta, nisi imao neki osjećaj pred finale, jel? Ništa. Imao sam osjećaj da kad sam izašao s 5 penala, da sam rekao Šilobadu, mi dobijamo utakmicu 100%. Au. Kako, evo, vidio si kako je bilo, ali sam imao, samo rekao onako, jer i bolje bi bilo što sam ja izašao. Ti si dao obje utakmice po 25, jel tako? Da, tako nešto. Ja, to te nekako pratilo kroz karijeru, ti 25. Jeste. Ja. Bilo je tu neki put. Ja, bilo, dobro, ali nekako, ja. Ne, mislio sad kažem 10, ne 30. Nije. 10. I, pazi, ja sam izašao, jer da ja nisam izašao, kome ti da daš loptu, prijatelju dragi, da li Đorđeviću ili mene? Jer bi obojica potrčali da ju uzmemo. Ja. Jest? 100%. Ja. Mislim, kad ima nešto, znaš, nešto je bilo. Pa ja možda bi ti ubacio, šta? Pa možda bi, možda ne bi, ali Sale je ubacio. I to nije samo jednom, nego je ubacivo još par puta na isti način. Ja, to je najluđe od svega. Da ne bude... Kaže 4 puta. Da. Sjedio je tu, kaže 4 puta. Bravo, 4 puta. Znači, da ne bude, evo, kada je slučajno se, ne bleši, normalno. I ja kad sam izlazio, i to može Šilobad ti potvrdi, ja sam mu rekao, Šiki, nema šansi, rekao, ovo da izgubim. Kako? Jer, znaš, Bog dragi. Znaš šta sam negdje shvatio kroz ovaj naš razgovor? Baš je bilo, nije bilo lako biti tvoj playmaker. To sam shvatio kroz ovaj razgovor. Nije bilo lako biti tvoj playmaker. Pa nije bilo lako biti Ako malo kasni pas, to je već frka. Pa, ja od playmakera zavisim, ne me zezaš. Pa ja sam prešao, ja sam odlučio, izabrao Bolonju, umjesto neke Kazerte u to vreme, za mnogo manje pare, samo zato što je Bruno Monti bio tamo. A ovamo Gentile, jel? A ovamo je bio Gentile, ali ja sam znao za Bruno Montija. I ulivo mi je sigurnost. A dolazeći posle Saleta Đorđevića. Jesi ga lamio na Bruna Montija? Molim? Si normalno. Bruno Monti je tata. To je jedan retko divan gospodin. Retko divan, ozmetka. A nisam imao potrebe jer je on znao. Nije kasnio pas. Ali nešto, kad nije znao, onda sam se na drugim iskeljivao. Neću njega dođi ti buđevi dođu. Ti si za sve kriv, da. Ne, šalim se, stvarno ne. Bruno Monti je, mislim, da ne smaramo ljude. Što ti kažeš, ovi stariji znaju sve. Tako da, bila mi je čast da igram s njim. Ne, ja sam zavisio od playmakera, Saleta, ako mi Sale da malo pas ovdje, malo pas, mislim, propadeti. Ali ozbiljno ti kažem, ode mi šansa, ja. To je normalna stvar, moraš da imaš tajming. Možeš budeš dobar sa playmakerima. S njima sam uvijek dobar bio. Ili da te se plaše. Ili da me se plaše, ali sam dobar bio s njima. S ovim krkanima, ovo, četvorke, petice, to... Ajde, dođi na blok. Potrošna roba, da. Pa, dođi na blok, sad skoči. Me bude dohvatio neko od ovih, pa će me prebije. Što, je stvarno onako naprasno odlučio da prestaneš da igraš? Ili se kuhala ta odluka? Pa nije mi se nešto mnogo kuhalo. Poguralo mi je to što... U stvari nije me ništa poguralo. Pa što? Video sam da na treningu, ne mogu nisam išao na trening i radio ga sa onim elanom kojim sam svih tih godina moje karijere radio. I sad neki kažu, znaš, neko možda kaže, nije hteo da ga ovi mlađi, ja nisam bio neko ko bi sedeo na klupi. Ja, to ne dolazi u obzir. Ja. Da, nisam bio neko, a da igraš na silu i da vidi, a osjetio sam da ne mogu više da gazim onako kao što sam gazio. Mogu sam ja narednih 6 godina da igram vrlo ladno. I tih 6 godina mi danas dobro došle. Ja. U finansijskom smislu, dobro, kao i svima na kraju krajeva, ali sad šalu na stranu.
Nisam mogao, ja sam odradio taj posljednji trening, rekao sam, gospode, ja ne igram sutra, šta, rekao, ne igram. I onda je došlo do momenta da se preuzima Partizan i u stvari možda je to bilo i prije toga, pa me samo ovo malo možda me to malo gurnulo, ali nije. A mogao si još da igraš, jel? Mogao sam igrati još 5 godina sigurno, 4-5 godina sigurno. Imao sam da, znaš, da budem... Znači nisi bio ni načet povredama, ni ovo Pa jednostavno... imao sam problema sa zglobovima. Sa ovim desnim zglobom sam imao problema. Ali nije to nešto zbog čega bi ja prekinuo da igram košarku. I nijednog trenutka se nije vratilo da se... Ne, nikad. Hercegovac. Ne, meni je palo 10 tona sleđa. Hercegovac zakopo. Neće više da igra i sad džaba. Sad neće ni kako ja hoću. Jest. I protiv sebe ako treba. To obavezno. Da. To obavezno. Nikad. I to meni je palo 10 tona sleđa kad sam prekinuo. Majke. Što? Pa, znaš šta, igrao sam uvek u timovima koji su osvajali. Aha. Reprezentacija moja generacija osvajala. Da. Igrao sam sa Kinderom i uvek smo imali... Osvojio si sve faktički. Uvek smo imali imperativ pobjede. Uvek si bilo je normalno da ti to pobjediš. I to godinama se akumulira, znaš. Što bi rekao isto ovaj moj prijatelj, nema popustiti daska, ne čovjek. Razumiješ? Kamen. Kamen popusti. Kamen popusti, ne čovjek. Razumiješ, nemoj da me, znaš, i to je, eto, znaš, druga stvar. Supruga mi je bila trudna sa prvim detetom u Beogradu, završila mi sa kuće u Beogradu. Ja sam osvojio to što je sve moglo da se osvoji. Zaradio sam u životu. Nisam nikad alav bio. Bar ja mislim da nikad nisam alav bio. Jer da sam alav bio, verovatno bi nastavio još 6-7 godina. Kako kažu, igraš dok možeš da stojiš na nogama, jel? Tako je. Verovatno bi to tako bilo. I znači sklop nekih stvari mi se desio. I nikad nijednog momenta u životu nisam to zažalio. I mogu ti kažem da mi je drago zbog toga i sad posle toliko godina, naravno sad sam ja malo poznat i zbog moje dece i zbog svega, ali što mi je najveće priznanje na svijetu, naravno o njima nećemo da pričamo. Jesi strog otac? Naravno o njima nećemo da pričamo. Aha, dobro. Ja sad strog da budem, kome ja strog da budem? Recimo, ja sam tu, lažno strog bio, nema oca, oni su sad lažno strog. Dok su mogle te fore da im prođu. Posle je bilo uredio. Znači nisi se osvježio. Babo uredio. Babuka uredio babo. Kako? I znaš, tako da, eto, to ti je otprilike to. Jeste, evo. Taman uključi štopercu, imamo par brzih. Time bih i završio ovo izlaganje. Imam par brzih. Znaš šta me zanima? Ko ti je bio najteži protivnik u karijeri? Carlton Myers. U Evropi. Da. A u Americi. Dobro, Jordan. Da, to ne pa pričamo. Carlton Myers. Carlton Myers, ubedljivo. A šta je on radio? Radio je sve, bio je brz kao struja, bio je jak, bio je odličan šuter. Bio je jak, ali... Što bi rekli, ja ipak varam malo bolje. A reci mi, ona trojka Kinder Team System. Ja znam aj kad sam vidio onaj pogodak, znam da ostala ti frizura ista. To mi je bilo. To je gela je tu bilo. Jeste. Kao vidi, rekao, nije mu se ni frizura pomjerila. Danas, iako nema to. Kako je to ispalo sve, jer ti zadržao si onaj isti izraz nekako lica, nisi ništa ni uradio. Nisam, jer sam znao da imam još jedno bacanje koje treba da dam. Što mi je bilo veća frka nego ovo, jer ovo je došlo pa je došlo. Mislim, došlo pa nismo nacrtali tu akciju. Šta ste vi nadali? Da pogodiš trojku, jel? Ma ništa se mi nismo nadali. Aha, dobro. Nekad to bude i najbolje, Da se ne foliramo. Ja sam skočio da šutnem trojku, razumeš? I onda računam, imaš faul jedan, ako ga daš. Pri tome to je prilično bilo van trojke. Jeste. I preko Dominika. I međutim, Bog me pogodao i to je to. Baš si ga objasnio kada si otišao samo poslugu. Ali šta da ti kažem? Ja šutno, ja naušla. Pa nije, ali šta da ti kažem? Šutno sam, razumeš? Jesi vjerovao jesi osjetio da ćeš da ubaciš, jesi? Ma kakvi, šta sam... Ništa. Šta imaš da osjećaš u tom momentu? Pri tome ja sam tu
tu zadnju utakmicu strašno loše igrao. Ja sam tu seriju igrao sa zlobovima koji ja nisam mogao da treniram tu seriju. Tih 5 utakmica. To je nešto što je bilo, to je možda najbolje finale u istoriji italijanskog. Sigurno najbolje. Jeste. I tad su najbolji timovi u Evropi bili, u Italiji su tad bili najbolji, to razumiješ. I ja sam igrao sa zlobovima koji su, jedva sam mogao da hodam. Nisam trenirao uopšte. Lupam, znam da sam tu odigrao sam jednu utakmicu, 2 utakmice sam odigrao odlično i ovu treću samo od tog šuta i produžetak sam odigrao odlično. I onda sam ja bio, znaš šta, frustriran bio, znaš, ne možeš, a Majers pri tome osjetili krv i tu su grizli. I imaju, brate, 4 poena, 30 sekundi do kraja. I odjednom nemaš ništa. I na 18 sekundi zove Messina time out i mi ćemo, mislim se u sebi, sad ćemo ovo, sad ja ljut na sve. Više sam iz inata ga dao, evo, više sam ga iz inata dao, majke. Pa ja, daj da ga šutnem, pa... Pa bilo je šta, pa ja ću da ga šutnem. Ja sam ga šutnem. I međutim, desi se to što se desi i eto to, nema tu sad tako, ja sam sad, noć pre toga sam zamišljao kako ću da preko Wilkinsa dam trojku, ću da preko faul, pa onda će ovi čito novina, Gazeta, pa sam onda, ovako sam da zezaš. To su momenti gde nemaš ti previše da razmišljaš. Stvari, što manje razmišljaš, je bolje. Evo vidiš, nisu bila samo sjećanja. Nisu bila? Nisu bila samo sjećanja, malo smo ga da smo išli na sjećanja, davno bi mi završili ovaj razgovor. Veruti, da je do sjećanja bilo, bi ga završili za pola sata. Hvala ti na izdvojenom vremenu, iako smo te na prevaru doveli, ali... Nema veze, ja sam amaterski odreagovao, svaka čast vama. Svaka čast vama, da ne ulazimo u detalje. Da, dobro. I buđavi, mi ćemo posle da popričamo. Eto, to je to. Hvala ti. Naš gost je bio Predrag Danilović, nadam se da ste uživali, ne daje često intervjue i sad smo morali ovakvim bočnim kanalima, ali onako inventivnih 1 sat i po vremena za sve one koji vole košarku, a takvih je kod nas najviše. Do sljedeće epizode, doviđenja.